Au, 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 brate, kako mu lagan gas? Pazi sad ovo, prvi put imamo tri drip vozila ovdje, znači pazi ovo, po drip. Drip. I bok drip. Spremni smo samo ja sedište da namestim, brate, jer ja ne vidim ništa u ovom autu. Može hauba da se spusti. Da, jel može malo hauba da se spusti, brate. Evo ovo, how fast is the BMW M8 competition? Šta misliš, koliko može da ide? 190 milja, znači oko 330, 340. Neću sad da dam gaz, brate, ali generalno. Stvari u tome... Molim? Molim te. Ko voziš? Jer se plašiš mene, ili se plašiš auta? O, zašto bi se plašio auto, pa on stoji do mesta, ne ide nigde dok ti ne pritisneš gaz. Koliko je nizak i onda... A ne, dovoljno je visoko, može da ide... Muđo, ćemo da ga gazimo, brato! Mamicu ti... Jesmo spremni, deco? Jesmo! Evo! Jebote! Treso si se kad sam ja vozio, a kad ti voziš ne treseš se, a? Sad imam punu kontrolu, si se jaja, druže. Aha, ovo što je dole. Ovo. Da, jeste. Šta možda da napravimo, šta? Mnogo bolje, mnogo bolje nego ono. Nego ono prvo, već. Želite pot? Ne znam, da li do nas što se sad tripujemo, jer naše piće koje... Lik nije pio 5 dana ništa, razumije, čekuje. Čekuje sad da dođe, on sad pljuješ tu, bre, šta da oca šta? Vukulno si prosao 50 dinara sad, daj vam. Što nisi probao ovo probao? Novo dobro. Nisam iskreno pomirisao lepše piće kod nas. Znaš šta bi trebalo da pomiriš? Ni biće. Treba! Gledaj bode! Promjerili smo boje, jel imamo staro boje ono? Ovdje ne ima. Ima sigurno. What the fuck, vajte ga crvene! Rot? Koja boja crvene, brate? Ovo je prava crvena. Brate, kao kad sam bio mali pa jaja za Uskrs, ona jaka crvena kad se pogodi. Nije, ne. Ovo? Mat samo. Te nisam odporedio. Sada sam jedna stvar. Da li postoji neki blagi ferlauf ili sve uvijek? Brate, ranije mi je crvena, ranije mi je zelena bila lepša od crvene. Da, u prvoj seriji kad smo radili, sad mi je crvena lepša od zelene. Kako su uspjeli? Pa zbog boje, brate. Promijenili smo radili. Logično, zbog boje. Neću, ko znaš šta si sipao. Čekaj, ja sam. Znaš ko, ajde. Znaš ono šta god, koje god da je povreda, kao uzmi bit. Od potiga? Uzmi bit. A što si to? Udari ga auto, razumeš ono, lik ono posljednje reči. Uzmi bit. I ti si debil. Ti si debil. Lepše je star. Čekaj. Brate, gle ovo. Zašto smo kasnjeni? Gle razliku između ove dve stvari, brate. Mislim, u boji sam. Dobro, ovo je haos. Da. U boji je velika razlika. Ima razlike pozadi, nije izdeformisano više ovo. Sad pozadi nemamo. Duže, ovo je haos. Viš koliko si gubila boja ovde, brate? Mhm. Cura. Veruj mi, treća verzija, preko cijelog ovog, još najbolja, brate, veruj mi. Ne pomeramo više, uskoro kreću u prodaju, braćo moja. Ne, kreću u prodaju svakako, nego gle ovo, gle. Sad zamisli da je preko cijelog ovog. Ali ja mislim da je mnogo... Šta ti misliš, brate? Šta ti misliš? Hoćeš da si... Hoćeš boks meč? Hoćeš boks meč? Stara, nova. Nova i stara. Kao? Nova mi je čudna, mogu da vidim šta ti vidiš? Ček. Da može da se vidi šta ti vidiš? Stara, nova. Pokazujem Janinu sliku i... Ja nisam tako devoj. Jel? Nikad. No, kako sam ja to lepo. Smešno, bre.
Ja ću ovo na maturu. Ti nasi to kući, da popaljevo. Ovo je na teledove, vrte, kad nemam šta da obučen toga neki dan. Kad su ove majice na, na pranje. Ovo mi je jedini kaput koji mogu da obučem u zadnjih 3 godine. Odem u Zaru tam, XL, vrte, vidi, do ovde mi dođe. Prvi put da mogu da pregrilem. Duže dijatlo! Da. Tu sam. Ali si provalio što sam uzao, podlogu sam niš, ali sam bilo da opela. Ništa drugo nisam imao. Vuksanović Stefan? Ja. Noće, sedi ovde. Zini, gledaj. Samo sekund. Si zina? A. Eto su, ajde sad, ja. Šta sam ti? A što sam ovo prošao s ovom, brate, gledam. Nikola Đurđević. Druže, kad mi pogledi prezime, može pričam. Gospodin Milošević, kuhle, to može... Nikola Milošević? Da. Izvodite se. Kako se sećate danas? Odlično! Na tvojeg tusta? Neću mi kurniti. Dobro, dobro. Sedmica, malo, malo. Ne, slobodno. Inače, meni kad... Slobodno, slobodno. Sedmica je malo, najde. Od toga da čekajte na tvoj usta. Moram se pripremim što... I šta sad? Ajmo da vidimo proizvodnju. Idemo da obilazimo fabriku, brad. Wow! Dobro, poslije će malo da nas vidimo. Znači, muđo, mi smo ti sve ovo izgradili od 91. Zahvaljujem vam se. Smo mi ovo sve da radimo. Vidi faše. Ajde da brojimo, da brojimo da nas slučajno ne prevare. Zavis. 1, 2, 3, 6, 5, 6, 7. 8, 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
To znači da mu je rok trajanja tačno... Godinu dana. Dve godine, godinu dana. Znači za godinu dana ovo mora se proda. Okej, snimi sve, snimi sve, sve ovo. Sve tamo. Dobro, koliko ja... Gle, ovdje se bata ono što ne valja. Znači ovo se zeznulo, vidiš? Aha. I onda su bacili. Moramo da kontrolišemo. Zašto se ovo ovako loše iskoristilo? I ta rolna je muđama i 3680 flaša. 3680 flaša. Ne seri. Je to bilo kao nemoj da pričaš ili kao... Ne žuri. A, ne žuri, da. Vraćaju smeće. Znači ovdje su flaše koje... Ovo si ti kad izađeš iz tuša. Gole. A tamo... Gole. Da uzmem, sigurno da uzmem. A nije vruće, šta lupaš pre? Bi ovo ladno bre. Pa ladno bre, a što se puši? Dođi da vidiš ovo. Čekaj, što se puši? Što se puši ovo ovako ovdje? Ja sam očekivao da je vruće, brat. Para steže! Ništa meni ovdje nije jasno. Znači, njega... Rekaj bre. Njega peć! Kako faš i folija stoji preko, ona ga... U oblik faše i... Viš! Ona ga... Viš! Ona ga istopi! I onda ona izađe ku paket! Ti sam malo taj paket uzme... Aaaa! Uči!
I on? Onda idu vam! Ček, dođu vam! Viš, on, one se guraju! Viš, ova na primjer neće da ide dok je ova iza ne gurne! Znaš, tako i u životu! Potrebno ti je reći! Da bi neko pogurao to zadnji! Sad ti, ajde! Ogo! Ako ti, ako ikad staneš u životu, ja ću da te poguram. Ko? E. O tome pro... E, i kad one sve dođu, ovdje ono ovako pleje. A ovo, ono... Kako hoće, ko? Ako, ako se ovo vam radi, on uzmi i sortiraj. A ovo ti je drvo. Onda dođe na paletu, od drveta. A, evo, evo, euro paleta. Da. I onda ga to... Na... Ali vidiš to ga gurne skroz na paletu. Da, da, direkt, da se ne muči pa naravno. Pa ti ne znaš, ja moram ti objašnjavam kako to radi. I onda ide na ova vrata, direktno u M8. Ali vidiš... A, to se podmazuje. Vremeno. Ljudi, radimo launch control na M8. Nije jasno kad se ljudi lože na jaka kola i sve to. O, brate, 625 konja. O, ja pipnuću gas, samo ću da pipnem gas. Ne. Ti prelaziš granicu dozvoljenog, brate. Živi smo, to je bitno. Ma, ajde što smo živi, nego, brate, za ovo... Ne znam, ako mi se život skratio sad, za godinu dana, vredilo je, ako mi vere. Prošlo je tačno dve nedelje od onog videa što ste malo pregledali i da, Drip je konačno lanciran i možete svi da ga kupite. Džotino i moje piće konačno out za sve vas, tako da proverite vaše najbliže prodavnice i pitajte ih da li imaju ovo piće. Mi ćemo da se trudimo da budemo apsolutno svuda. Ovo je samo početak i jedva čekam da vidite šta vam sve spremamo za budućnost. A do tad, živeli, uživajte u Dripu.